Poštovani gledalci, pratite portal Telegraf, moje ime je Marko Ivas. Kada će biti okončana sva VD stanja u ustanovama kulture, ali i kako generalno pomoći funkcionisanje institucija kulture? Kada ćemo konačno moći da obiđemo Narodni muzej, ali i Muzej savremene umetnosti? Kako komentariše funkcionisanje medija i konkursno finansiranje, ali i kada će biti doneto konačno rešenje za Tanjug? Samo su neka od pitanja za gospodina Vladana Vukosavljevića, ministra kulture i informisanja. Hvala vam što govorite za portal Telegraf. Hvala vam. Najavili ste da će do sredine februara biti okončana sva VD stanja u ustanovama kulture. Zašto je generalno došlo do prolongiranja ovog roka? Do prolongiranja roka praktično i da nije došlo, reći o tehničkim stvarima, negde upravni odbori mogu da se skupe za dva dana i da odlučuju da raspisuju konkurs, negde je to potrebno, nekad je potrebno 7 ili 10 dana, ali praktično mi smo taj posao skoro formalno završili. Dakle, godinama je u ustanovama kulture u Srbiji postojao taj jedan hibridni status, nazvan VD stanje. Ne bih dolazim u ocene okolnosti koje su dovele do toga, ali u svakom slučaju ja sam na početku svog mandata rekao da je tako stanje neodrživo, da mi nemamo, ne vidimo razlog, osim u jednom slučaju koji ću vam uskoro navesti, da takav princip bude na snazi i dalje. Prema tome, mi smo tamo gde je bilo potrebno. Među vremenu su i neki članovi upravnih odbora davali ostavke ili članovi nadzornih odbora. Odbori su bili nepopunjeni, mi smo sve to sredili, imenovali nove članove upravnih odbora tamo gde je bilo potrebno. Konkursi su u nekim ustanovama završeni, tih ustanova je 6. U toku je odlučivanje u 5 ustanova kulture, tako da praktično mi možemo da kažemo da je suštinski taj proces okončan i Srbija praktično na kraju ovog meseca više neće imati status VD direktora, što naravno mi smatramo da je bitno jer nisu postojali razlozi da to ne bude tako. Naravno, do toga je došlo, ali će u narednom periodu četvorogodišnjem ustanove kulture, čiji osnivač Republika Srbija, imati svoje direktore koji su izabrani na konkursu. Naravno, to direktori koji će biti izabrani na konkursu i upravni odbori koji su ih birali, predlagali i predlagaće, znaju. Ovde nije stvorena platforma za jednu trajnu stabilnost, jedan konformizam. Jeste za stabilnost institucionalnu, ali ne i za konformizam. Novo izabrani direktori i upravni odbori morat će da rade, da podnose izveštaje Ministarstvu kulture, da se bave u skladu sa osnivačkim aktima ustanova kulture na doličan način, da proizvode kvalitet, da rešavaju odnose koji treba da se rešavaju i sindikalne, i statusne, i finansijske, druge. Tako da neće biti sasvim konforna situacija. Ona će biti konforna u pogledu uslova da se radi kako treba, ali jednom izabran direktor mora da zna, kao i upravni odbori, da je njihov zadatak da ustanovom kulture upravljaju na način kako je to propisano, kako dolikuje i kako od njih očekuje Ministarstvo kulture, informisanje i cijela srpska javnost. Tu je negde posebno apostrofiran slučaj Narodnog pozorišta, odnosno Nacionalnog teatra. Jeste. Tamo je na redovnom konkursu izabran direktor, predložen je kandidat koga smo mi predložili vladi, vlada je to usvojila, tako da Narodno pozorište posle duže krize u tom smislu ima direktora. Tu je bila jedna situacija gde se jedan bivši jeste, da, on je imao svoje neke primedbe, ja sam na to više puta odgovarao, mi smatramo da je sve urađeno potpuno u skladu sa zakonom, mi smo povukli te predloge, budući da u njima nije odlučivano konkretno o tom predlogu više od godinu dana, ja ne ulazim u razloge zbog toga, neki to nas interesuje, mi smo te predloge povukli, gospodin Đurović je bio u prilici da se prijavi na novi konkurs, mi smo uradili kako je trebalo da se uradi, Narodno pozorište sada ima svog direktora, naravno i za tog direktora važi to što sam rekao. Rekao malo pre. To što ste rekli da negde podnoseće izveštaje Ministarstvo kulture je zapravo o funkcionisanju. Međutim, kada govorimo o funkcionisanju institucija kulture, pogotovo one koje su, da kažemo, od nacionalnog značaja, velika prašina se digla u javnosti, pogotovo oko Kolarca. Kako generalno pomoći funkcionisanje ustanova kulture? Kako da naprosto se nađe neko održivo rešenje da, eto, jer jednostavno kultura nije nešto što se može izaći tek tako na tržište? Ne može. Tu moramo imati na umu jednu jasnu činjenicu. Kolarčev narodni univerzitet nije ustanova kulture čiji je osnivač Republika. To je zadužbina koja postoje po zakonu o zadužbinama. Tako da Ministarstvo kulture i informisanja niti bira odbor, niti učestvuje na bilo koji način u radu, niti ima kontrolu, uvid, niti može u skladu sa zakonom da pomaže bilo na koji drugi način, osim preko konkursnog finansiranja za projekte. I Kolarac svoju projektnu aktivnost obavlja dosta uspešno. To nisu samo koncerti umetničke muzike po kojima je Kolarac najpoznatiji. To su i brojni programi i tribine koje se dešavaju u onim salama gore, gde se naravno vodi priča i o filozofiji, i o etici, i o estetici, i o književnosti itd. Tako da Kolarac radi dobro tu svoju programsku aktivnost. Problem nastaje na drugoj strani, to je zgrada koja je potrebno investicijalno održavanje tekuće. Negde se nešto desi sa instalacijama, sa krovom, sa stolicama koje se troše, sa zavesama protivpožarnim, sa tepisima, sa mnogim drugim stvarima koje takvo jedno zdanje zahteva, ali tu nastaje problem.
zbog toga što Ministarstvo kulture po zakonu nije u prilici, pa čak ni grad Beograd, da odvaja novac za investiciono održavanje. Međutim, mi smo našli tu jedno rešenje koje ćemo u dogovoru sa ljudima iz Kolačeve zadužbine uskoro početi da primenjujemo, a to je da je ocenjeno da je ustanova kultura od nacionalnog značaja i da tu postoji jedan osnov, da mi je na jedan razuman način na mesečnom nivou pomažemo tu vrstu aktivnosti, odnosno da pomažemo investiciono održavanje. Ja sam zamolio direktorku Kolarca i njihov odbor zadužbine da razmisle o tome, oni su razmislili, imamo hrabrujuće vesti u vezi s tim, da se u buduće taj odbor zadužbine, koja funkcioniše, ponovit ću, po zakonu o zadužbinama, proširi formacijski, bez obzira na personalna rešenja trenutna, i da uvek jedan član odbora bude predstavnik Ministarstva kulture, vidjet ćemo da li je to državni sekretar ili pomoćnik ministra, i da predstavnik grada bude takođe jedan. Naš predlog je da to bude gradski menadžer. Evo zašto gradski menadžer? Upravo zbog tih tekućih održavanja. Gradski menadžeri... Kao neko ko je bio u gradskoj vlasti, apsolutno imate uvid u to. Zadatak gradskog menadžera je upravo da se bavi investicijama, prikupljanjem sredstava, ima kontakt sa gradskim službama, tako da ako se nešto pokvari ili procuri ili treba neka rekonstrukcija, sigurno da će menadžer grada uspeti da lakše, možda i sa, jeli, bez plaćanja ili uz pomoć neku, moći da učestvuje u tom procesu. Naravno, nebitno je ko je to sada. Mi pravimo rešenje koje će treba trajati decenijama. Ljudi iz odbora zadužbine su prihvatili taj moj, naš predlog Ministarstva kulture. Tako da mi smo na vrlo brzo stvorili formalne preduslove da Kolarac bude stavljen na stabilne noge. On je jedan od naših najuglednijih ustanova kulture, iako nije formalna ustanova kulture koju je Srbija osnovala, to je zadužbina, ali kome ćemo da pomognemo ako ne Kolarcu. Našli smo i dozvoljen, dopušten zakonski okvir i način da to bude na trajnoj bazi rešeno. Eto, to je kada je reč o pitanju Kolarca. Ali u tom smislu, generalno, da ne bi se pronalazila rešenja od slučaja do slučaja. Da li u tom slučaju može da pomogne strategija razvoja kulture 2017-2027 koju ste najavili negde na početku vašeg mandata i dok se stiglo sa njenom izradom? Ona je završena praktično. Ona je završena, ostaju samo neke jezičke finese, jedna redakcija jezička i gramatička, da to bude sve upakovano kako treba. Mi smo, naravno, to dali, završili kao nacrt. Ostaje da se krene u proces javne rasprave. Međutim, imajući u vidu sad okolnosti na našoj političkoj sceni, izbori i tako dalje, vidjet ćemo da li da to krene sada, ubrzuje, mi smo praktično spremni za to. Procedura je sledeća, mi smo namerni da organizujemo vrlo obimnu javnu raspravu o tome i u većim srpskim gradovima, ne samo u Beogradu, nego i u Novom Sadu, i u Nišu, i u Kragujevcu, i u Užicu, i u Čačku, gdje god je to potrebno. Mada u izradi strategije nije učestvalo samo Ministarstvo kulture i informisanja. Mi smo pozvali i dobili priloge i od Srpske akademije nauka i umetnosti, i od Matice Srpske, i od Zavoda za proučavanje kulturnog razvoja, i od nevladinog sektora, i tako dalje, od pojedinaca. Prema tome, to je jedan kolektivni rad. Naravno, ministarstvo stoji sa svojom odgovornošću iza tog teksta. Mi smo nosioci glavnog korpusa vrednostnih stavova i tekstova, ali to nismo radili na svoju ruku i samo po svojoj proceni, već smo na svu sreću i na naše zadovoljstvo dobili vrlo lepu pomoć i podršku i učešće naših najznačajnijih ustanova i institucija kulture. Tako da će to biti jedan nacrt. Naravno, javna rasprava će da ukaže da li smo nešto propustili da zapazimo, da li neka rešenja mogu da nađu neke modalitete, ali mislimo da je jezgro tu. Ono što je interesantno da se napomene, to je da Srbija praktično nikad nije imala strategiju razvoja, pogotovo ne na 10 godina. Naravno, ta tema je često ispod radara javnosti, tako da kažem, jer mi živimo u duhu vremena, ne samo mi, nego globalno je tako, gde su druge dnevno političke teme, sportske teme, teme iz industrije zabave i spektakla i tako dalje, dominantne. Međutim, strategija kulturnog razvoja je temeljni dokument na osnovu koga jedno društvo zna kuda ide ili kuda se kreće, šta su vrednosti koje štiti, koji su principi za finansiranje. Tako da će mi sa dosta optimizma se odnosimo prema tom pitanju i nadamo se, naravno tu se bismo predložili jedan stabilan način povećanja odvajanja budžetskih za kulturu narednih 10 godina. To je da otprilike, ajde, otkriću jedan deo, vidjet ćemo, to će biti na javnoj raspravi, nama će biti potrebno, naravno, i konsultacije dodatne sa Ministarstvom financija, ali mislim da ne postoje prepreke za to da u narednih 10 godina budžet za kulturu bude povećavan postepeno za 0,1%. Danas je on blizu 0,7% bruto društvenog proizvoda, što nije katastrofalno, ali nije ni dobro, budući da mnoge zemlje u regionu imaju odvajanje koje su oko 0,7-0,8, pa boga mi idu 2%. Ređe je to do 2%, to su velike sume od BDP-a, ali mi mislimo da bi ovim laganim, razumnim tempom povećavanja od 0,1% bruto društvenog proizvoda iz godine u godinu, mi za 10 godina će brzo proći, biti društvo, odnosno zajednica koja je svog ukupnog društvenog proizvoda odvaja oko 1,7-1,8% za kulturu, što je već
je da je izuzetno stabilna osnova. Prema tome očekujemo dosta i od javne rasprave, to posljedan odbor za kulturu i na kraju takvu strategiju usvaja Narodna skupština, postaje temeljni dokument po kome se generalno radi. Na kraju, kao što ti kažete, negde se, nažalost, sve svodi oko novca. U tom smislu, da li je eventualno, pošto u različitim oblastima donešene su brojne strategije, koje su negde ostale mrtvo slovo na papiru? Jesu. Da li postoji bojazan da se to desi i kulturi, pošto i sami kažete da umemo da budemo, kada je u pitanju kultura ispod radara? Uvek postoji ta bojazan. Naravno, takav je društveno-istorijski trenutak, ne samo u Srbiji, nego mnoge strategije propadaju. Svet koji poznajemo se menja, on dobija nove oblike, nove forme, nove odnose i ekonomske, i finansijske, i političke, i kulturološke, ali naša strategija je koncipirana tako da bude živa i održiva. Znači, tu nema velikih bajki, velikih snova, velikih principa, postoji jasan postepeni plan razvoja, osnaživanja, naravno i sektora zaštite kulturnog nasleđa koji je izuzetno bitan, naravno i programskog sektora i savremenog stvaralaštva i naravno finansiranja. Kad je reč o novcu, uvek je večito je pitanje kultura i novac. Kulturu, tradicionalne vrednosti prepuštati tržištu i gledano iz ugla države je nedopustivo. Budući da tržište ima svoje zakone, duh vremena se menja iz dana u dan i prisustujemo, naravno opet globalno, govorim i Srbija, egzemplar neki naročiti, jednoj trivializaciji opšte kulturnog duha i kulturnog ambijenta, tržište dominira ili pokušava da dominira u toj oblasti, ali postoje naravno čitava polja kulture koja ne smeju biti dovedena pod zakone tržišta, već se bez obzira na okolnosti moraju čuvati i negovati ili podsticati, ako je reč o savremenom stvaralaštvu, naročito književnom stvaralaštvu, likovnom i tako dalje. Nije sve za komercijalizaciju, kultura ponajmanje. Naravno, izvinite, ali tu također, to je bilo deo razgovora kada je reč o zadužbinama i o nekim drugim ustanovama, tržišni aspekt se mora u izvesnoj meri uvažavati, ali mi moramo da nađemo, i to je deo naše strategije, jedan fleksibilan, gibak način da i privatni sektor pomaže kulturu, ali znate kako, privatni sektor ima svoje apetite i svoju logiku i privatni sektor će možda da pohvali u finansiranje kulturnih projekata ukoliko dobije za to neke poreske olakšice. Takva rješenja postoje, ona su slična, variraju naravno od Sjedinjenih Država pa do srednje evropskih zemalja, ali Srbija trenutno to nema skoro uopšte, a naš zadatak je da učinimo da ima. Jer naravno nemoguće je da država finansira sve projekte iz kulture, nema para, jer je kriza ekonomska zahvatila ceo svet, ali jednostavno i mnoge druge zemlje koje imaju dosta solidan kulturni, kulturološki koncept kada je reč o finansiranju i naravno samoj kulturi, su naše načine da ohrabre i da stimulišu privatni sektor da ulaže. Tu se naravno kriju neke zamke, zato što to ne sme da postane sredstvo za pranje novca i tako dalje. Međutim, mi smo predložili neka rješenja, bit će prilike da o tome pričamo. Ali ako je nešto na radaru srpske javnosti kada je u pitanju kultura, to su svakako muzeji. Da. Odnosno obnova i rekonstrukcija muzeja. Svakako. Sad gotovo čitava generacija građana Srbije nije imala priliku da kroči u Narodni muzej. Kada će konačno biti završena obnova Narodnog muzeja, ali i Muzeja savremene umetnosti? Moramo da budemo sasvim precizni, vi ste u pravu, naravno, ali Narodni muzej imao neke programske izložbe, nije on bio sve vreme sasvim zamandaljen, tako da situacija nije tako tragična, ali u osnovi to je daleko od dobrog. Praktično, ja opet ne bih želeo ovom prilikom da ulazim u ocene šta je dobro do te situacije, ali slobodno mogu da iskažem sljedeću tvrdnju. Ozbiljni, utemeljeni, organizovani radovi i finansiranje oba projekta rekonstrukcije su praktično počela u proleće, leto, prošle godine. Sve što je do tada rađeno, osim fasade na Narodnom muzeju, što je bilo neophodno da se uradi, urađeno je dobro, je rađeno kako je rađeno, uz pomoć štapa i kanapa, uz raznorazne procedure koje nisu poštovane. Jednostavno, to je bilo kako je bilo. Ja gledam kako je sada, radovi na oba muzeja su u punom jeku, mi imamo određene rokove, naravno rokovi su plus minus par meseci, ali sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da se radovi u Narodnom muzeju odvijaju potpuno u skladu sa planom i sa rokovima. U Muzeju savremene umetnosti je došlo do nekog kratkog zastoja zbog toga što je prihvaćen projekat koji je zahtevao docnije pre projektovanje, sad da ne ulazimo previše detalja i tu nema također razloga za dublju zabrinutost. Radi se punom parom, mnogi faktori su uključeni i nadzorni organi i naše ministarstvo. Imamo još pomoć nekih resornih ministarstava u kontroli i nadzoru. Sredstva postoje, obezbeđena su, tako da naša javnost treba da zna bez obzira šta je dovelo do prethodnog stanja, ali puni kapacitet i intenzitet angažovanja države i ovog resornog ministarstva, naravno i svih drugih koji rukovode tim poslom, je zapravo počeo u punom jeku tek polovinom prošle godine. Prema tome, rokovi su naravno delikatna stvar, ali nema razloga da to krijem. Rok za okončanje radova na rekonstrukciji Narodnog muzeja je kraj januara sljedeće godine, to je manje od godinu dana. I onda naravno je potrebno par mjeseci da kustosi urade svoj posao, da se postave postavke, mi imamo već neke programe u planu. Kada je reč o Muzeju savremene umetnosti, to je leto, kao
možda juli, avgust, ajde sad, naravno, to zavisi od vremena i od nekih drugih okolnosti, ali ne kardinalnih okolnosti, nego marginalnih okolnosti. Tako da ja sa dosta optimizma, ukoliko ne bude neke više sile, naravno, od koje se ne možemo odbraniti, nadamo se da neće biti toga, Muzej savremene umetnosti bi trebalo svečano da bude otvoren 20. oktobra ove godine, naravno, uz mogućnost greške, ali samo kad je Vis Major u pitanju, jer 20. oktobra 1965. je bio prvi put svečano otvoren, tako da Dan oslobođenja Beograda. Mi pripremamo, ako sve bude u redu, da se to desi tada. Prema tome, u tim rokovima, koji sad naravno su sve bliži i bliži, verujem da ćemo mi ispraviti jednu decenijsku situaciju koja je dovela do toga što ste vi opisali i da će naša dva veoma važna muzeja zasijati punim sjajem i novim programima uputiti naravno i nove generacije i one bivše, prethodne, u to njih podsjetiti naravno šta sve imamo i stvoriti jedan ambijent i za gostovanje značajnih programa iz inostranstva. To je kada govorimo o muzejima koji imaju taj nacionalni značaj i koji su ovde u prestonici. Međutim, kako približiti kulturu građanima širom Srbije? Da upotrebim taj birokratski izraz. Kako decentralizovati kulturu? Da, pa to je priča o decentralizaciji kulture, je zapravo sveti graal kulturne politike. O tome se često priča. Nije puno rađeno. Evo, mi smo opet, ću se pozvati na naše rešenje u strategiji. Mi smatramo da je decentralizacija zaista bitan element. Programi i ustanove kulture se moraju putem, naravno, konkursa za sufinansiranje i kroz rad države osnaživati u mnogim našim centrima. U Srbiji, bez obzira što su gradovi prazne, većina hrlika Beogradu, to je tako jedna gruba pojednostavljena slika, nije baš uvek sasvim tako, ali taj proces postoji, mi ga primećujemo svi, naravno. Ali u našim gradovima u Srbiji postoji veliki broj kvalitetnih, obrazovanih ljudi koji se bave kulturom, bilo pozorišnom, bilo književnom, bilo likovnom, nekim drugim aspektima. Oni su dosta dobro radili u prilično otežnim uslovima. Mi ćemo se truditi, naravno, i programski, i sadržajno, i finansijski u narednom periodu da osnažujemo rad ustanova kulture i pojedinaca i programa. Naravno, evo, nabrojaću samo neke stvari. Mi ćemo nastojati da od Negotina napravimo jedan muzički centar, da postojimo Krančevi dani, mi imamo pozorišta koje, naravno, zahtevaju neke dodatne radove. Imamo i Užicu, i u Vranju, i naravno u Somboru, čuveno pozorište. U Subotici se ulaže dosta u rekonstrukciju. Tako da Srbija bi morala, naravno, opet je obrazac u pitanju. U većini zemalja koje su veličine Srbije, glavni gradovi nose primat. Oni su centar i finansijskog kapitala i centar kulturnog života. To nije čudo, to je jedan prirodan društveni proces. Ali, s druge strane, mi želimo da Srbija vibrira jednim kulturnim životom u svakom svom delu, koliko god je to moguće, i primenit ćemo konkretne mere koje će ohrabrivati takve procese. S druge strane, lokalni mediji čini se da muku muče sa finansiranjem. Da. Odnosno, postoji to zakonsko rešenje da lokalne samouprave trebaju do 2% izdvajaju za finansiranje medija. Međutim, mnogi lokalne samouprave to ne čine. Imamo i nedavno primjer iz Kragujevca gde je i raskinut ugovor o privatizaciji RTK. Da, to je neuspela privatizacija, da. Tako da, generalno, šta može ministarstvo da učini na tom polju? Ministarstvo može. Mi smo već preduzeli neke korake. Javno će uskoro biti obavešteno o tome da lokalne samouprave su sad obaveze da raspisuju konkurse i obaveze su dodeđena sredstva. Podaje se na lokalne samouprave i u svoju logiku, koja nije uperena u najvećem broju slučaja protiv interesa medija, nego lokalne samouprave raspolažu budžetima, pa imamo da treba za ovo i za ono, pa ajde da uzemo malo od ovog medijskog dela, pa ćemo da damo za auto neki put ili za obdanište. Znači, komplikovana je to situacija. Ali mi smo čvrsto na stanovištu da je neophodno, mi to upravo i radimo sada, stvarati uslove da lokalni mediji opstanu. Su lokalni mediji značajni za informativni krvotok jednog društva. Lokalni mediji se bave, što ne samo ime govorim, a da ne uvek, ali to je pretežna stvar, lokalnim temama, to temama koje interesuju građane i stanovnike tog određenog područja, i kulturom, i javnim stvarima, i političkim životom. Prema tome, ne može se opet sve svoditi na medije sa nacionalnom frekvencijom, nego jednostavno mi ćemo pružiti rešenja koja će ohrabrivati u meri u kojoj to ovo ministarstvo može da čini putem zakona i propisa lokalne samouprave da maksimalno u skladu sa svojim mogućnostima finansiraju rad lokalnih medija. Naravno, to ne znači svih lokalnih medija, finansira se opet na osnovu programa, na osnovu kvaliteta, na osnovu jednih i drugih stvari, ali naše opredeljenje s tim u vezi je vrlo jasno. Kako ste generalno zadovoljni situacijom u medijima u Srbiji? Na početku mandata ste rekli da ćete se maksimalno potruditi da se gotovo smanji uticaj takav da bude pornografskih ili vulgarnih sadržaja u medijima. Da, svakako. Stojimo i dalje na tom stanovištu. Ali tu moramo da budemo vrlo, vrlo jasni. Ministarstvo kulture i informisanja su generalno vezane ruke u faktičkim potezima kako može da suzbija trivialne sadržaje u elektronskim i pisanim medijima. Time se bave regulatorna tela, na prvom mestu REM.
Tako da pažnja javnosti mora, i naša pažnja će biti usmerena na to kako oni rade taj posao. Pa ćemo vrlo jasno ukazivati šta mi mislimo o tome. Mi smo potpuno uvereni da je prikazivanje skarednih i pornografskih sadržaja na televizijama sa nacionalnom frekvencijom nedopustiva stvar. Međutim, Srbija nije izmislila reality show programe s takvim sadržajima. To je deo jedne globalne industrije spektakla koja atakuje na najniže instinkte ljudi, koja želi da izazove ili uzbuđenje, ili oduševljenje, ili da poveća neku zainteresovanost trivialnog sadržaja. Mi smatramo da to nije dobro. Žao mi je što Ministarstvo kulture i informisanja nema veće ovlašćenje da interveniše s tim u vezi, ali ćemo nastojati da upozoravamo one koji imaju ovlašćenja da intervenišu. Jednostavno, mi nećemo biti sagovornik u dijalogu u kome će takve stvari biti tolerisane u meri u kojoj to možemo da učinimo. Jednostavno, televizija čini bitan element duha vremena u kome se živi. Televizija je pristupačan mediji i maloletnicima i deci, u krajnjoj liniji svima, naravno. Prema tome, mislim da tu ima dosta posla da se radi. Kako sam zadovoljan situacijom? Pa koliko se može biti zadovoljan uopšte medijima? Ajde sad da ne bude shvaćeno ovo kao demagoški odgovor, ali zaista nije u pogledu motivacije. I globalno, i regionalno, i evropski. Znate, mediji su mediji, oni se bore na tržištu, neki put manipulišu industrijom straha. Znate, sve je šokantno, šokantna promjena vremena, čeka nas šokantna zima, šokantno leto, sve izjave političara su šokantne. Jednostavno, u jednoj oštri tržišnoj... Koliko političari su krivi za to? Pa, to se zove zajednička odgovornost. Teško je tu sad podeliti, to nije crno-bela slika, znate. Ne bacam krivicu na medije, političari sigurno, naravno, postoji dosta prostora za izgovorenu javnu reč i, naravno, tu, opet, politika je politika, svugde je tako. Nije svugde identično, ali princip sličan. Političari vole da skreću pažnju na sebe, da malo oštrije po neki put zbore sa svojim političkim protivnicima, to je uzajamno. A mediji to koriste, što je takođe u jednoj meri razumljivo, da dodaju malo, ajde da slikovito kažem, bibera u tu priču, malo i jezički, i u pogledu formata, i u pogledu sadržaja, da bi privukli nekoga da ih kupi ili da plaće pretplatu i tako dalje. Naravno, zakoni tržišta u oblasti medija, kao i u drugim oblastima, su vrlo svirepi i oni dovode nužno do preterivanja i do korišćenja lošeg vokabulara, rečnika. Jednostavno, ima tu prostora za uređivanje, ali naravno, tržište medijsko je slobodno. Moramo da imamo tu pomoć i sudova, oni treba da se bave regulacijom, Ministarstvo kulture može da islaće vrlo jasne poruke s tim u vezi, ali, kažem, mi nismo niti cenzura, niti možemo da intervenišemo, možemo samo da izražavamo svoje nezadovoljstvo. Naravno, ima i dobrih primjera, ima medija koji se bave javnom scenom i svim drugim aspektima i kulturom na doličan način, pismeno, argumentovano, jezički ispravno, sa stilom, i postoje mediji koji mogu da budu uzor, naravno ima i oni drugi. Neizostavno pitanje u vezi funkcionisanja medija jeste funkcionisanje Tanjuga. Kada će konačno biti doneto rešenje za tu novinsku agenciju, s obzirom da, pa i slobodno iz nje možemo da kažemo da je od nacionalnog značaja? Mi mislimo da jeste od nacionalnog značaja. Naravno, Tanjug je sad pao na niske grane i radi u jednom nejasnom, relativno nejasnom pravnom statusu. Opet, šta je? Pa nije, ne bih rekao da je lov u mutnom. Tanjug postoji na tržišnim principima sad, ali njegov pravni aspekt je relativno nejasan. I mi smo na korak od predloga zvaničnog rešenja jednog Ministarstva kulture i informisanja, kako ta pravna situacija treba da se reši. Da pojednostavljeno kažem, nama se čini da, opet imajući u vidu zakone tržišta u oblasti medija, država Srbije, bez obzira ko je na vlasti, pa partije, koalicije i pojedinci se menjaju 5, 10, 15, 20 godina, imali smo prilike to da vidimo, to je zakon politike, tako da to nije vezano za neku konkretnu konstelaciju. Ali imajući u vidu jedan liberalizam na tržištu medija, nama se čini da je vrlo važno da Srbija ima jednu javnu platformu koja bi trebala i našem narodu, i regionalno, i globalno da šalje ispravne i tačne vesti o situaciji zemlji i ekonomskoj, i kulturnoj, i našim političkim stavima itd. Naravno, sudbina svih privatnih medija je pod znakom pitanja, teoretski. Danas postoje, sutra ne postoje. Tržište kapitala je slobodno. Danas smo vlasnici vi i ja nekog medija. Sutra možda bude neki Kinez ili Indus ili te kapitale je globalno orijentisan. Ali takva rešenja se nalaze u mnogim evropskim zemljama. I u Francuskoj, i u Slovačkoj, i u Bugarskoj, i u Hrvatskoj i tako dalje. Jednostavno, naravno u Engleskoj, BBC. Znači, ne može, mora da postoji neka... ne partijska, to je nedopustivo, ali državna
informativna platforma, nešto poput javnog servisa, koja treba da pruže informacije koje su, naravno, tačne, proverene, dolične, dostojanstvene, ispravne i tako dalje. Vidjet ćemo da li će naš koncept dobiti podršku, saznaćemo uskoro to. Treba nam još neko vreme da... Neko vreme znači nekoliko nedelja. Nekoliko nedelja. Da. Da, i ovo ministarstvo ima svoj predlog s tim u vezi. Međutim, ni kultura ne može bez politike. U tom smislu, negde opet se pojavlja ta priča oko Kosova i UNESCO-a. Kakve su šanse da ponovo sprečimo prijem Kosova u tu svetsku instituciju? Procesi koji se globalno dešavaju u vezi sa prijemom takozvanog Kosova u UNESCO i naravno druge organe, ide kako ide. Naravno, reč je o borbi velikih sila, reč je o političkim uticajima prvog reda. Mislim da Srbija čini sve što može da takav epilog i takve procese ili spreči ili uspori. Naš stav kao države principijalno jasan i ustavom regulisan i opredeljenje, naravno, praktično kompletne političke scene je sasvim jasno. Mislim da će tako ostati i u budućnosti. Naravno, mi ne možemo da prognoziramo kako će proces ići, ali sva je prilika da kako danas stvari stoje, to može da se promeni. Mislim da ove godine Kosovo, takozvano Kosovo, neće biti ohrabreno da ističe svoj zahtev u UNESCO, jer ne postoje raspoloženje kod pretežnog broja, uprko snažnom lobiranju izvesnog broja moćnih država za prijem takozvanog Kosova u UNESCO. U ovom trenutku nema razloga za preveliku zabrinutost, u ovom trenutku, ali generalno ima, jer ti procesi politički, mi smo na terenu, jeli jednog, kako bih rekao, topljenja starog svetskog poretka, nastaje neki novi koji nije dobio svoje forme, veliki je lov u mutnom, mnogi se interesi prepliću, velika je politička trgovina, država Srbija, verujem, od svog stava nikada neće odstupiti, a kako će procesi teći, to je sad nešto drugo. I tu sam umereni optimista, pogotovo kada je reč o UNESCO. Srpska kultura baština na Kosovu je neprocenjivog značaja za naš kulturni identitet i mislim da je UNESCO jedna od ređih organizacija globalno gledano koja ima u okviru svog jezgra vrlo proverene stručnjake koji umeju da razlikuju jedno od drugog. Ne ulazim sad previše u detalje, ali mislim, bit će borba za to. I vi ste citirali Čerčila u vezi branjenja kulture. Ispostavilo se da je to apokrif, da Čerčil to nikada nije rekao da mu se to pripisuje. A ovi koji se bave Čerčilovom biografijom kažu da nema zapisa da je on to rekao. Ali nema veze. Njemu se pripisuje ne bez razloga i taj ko je to smislio rekao je jednu suštinski bitnu stvar. Naravno, mi verujemo u to. Države i nacije i narodi počivaju na svom kulturnom jezgru. I to kulturno jezgro je duboka platforma za postojanje svega drugog što neki narod može da izrodi sebe. I politički sistem, i ekonomske uspehe, i moral, i etiku u društvu. Kultura se nalazi u dubokom korenu svega toga. I zadatak svake kulturne politike u svim zemljama koje vode računa o tome tokom vekova, ne samo danas, jeste, ajde malo pojednostavljeno govoreći, da svoje kulturno jezgro prepozna, da ga obogati u svojoj generaciji i da ga takvog preda kroz obrazovni proces sljedećoj generaciji, tako da ga sačuva u obogaćenom. Međutim, kulturno blago je prepreka, da kažem, i u odnosima sa Hrvatskom. Odblokirano je poglavlje 26, ali ne znači da Zagreb opet u nekom trenutku neće pokrenuti pitanje tog povraćaja tih kulturnih, da kažem, stvari, a vezano opet sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Da, najveći deo tih zahteva se upravo odnosi na imovinu Srpske pravoslavne crkve. Neki njihovi zahtevi u vezi s arhivom u Vukovaru su ranije rešeni. Imamo mešovitu komisiju koja nije zasedala zato što u Hrvatskoj nije bio imenovan novi predsednik, tako da je do tog usporavanja u radu komisije došlo zbog njihovih nekih, ne mislim, loših namera u ovom trenutku, nego jednostavno proceduralnih nekih stvari. Oni imaju politiku kao i mi, pa se tamo dešavaju različiti zapleti, ali komisija je radila dosta uspešno. Naravno, mi se ne slažemo sa našim susedima u vezi sa svim temama i pitanjima, ali mogu da kažem da taj dijalog u vezi sa radom te komisije i ne ide tako loše. Oni smatraju da svi ti artefakti koji su imali na Srpske pravoslavne crkve mogu da budu vraćeni tamo, pa da budu u nekim privremenim depojima, sve dok se, naravno, crkve i druga mesta iz kojih je to privremeno sklonjeno na bezbedno mesto ne stave upotrebu. Mi ne prihvatamo takav stav, mi ćemo i dalje stajati na stanovištu da prvo treba stvoriti uslove da se ti artefakti vrate na mesto, u obnovljeno mesto gde postoji i objekat, i crkva, i pastva, i tako dalje, da postoji narod. Mislim da ćemo naći način da se dogovorimo s njima, naš stav je razuman. Njihov
mislim da će on imati sluha za logiku. Nao, politika se tu uvek upetlja, ali nemamo mi tu neku veliku prepreku, pogotovo što je nesporno reč o imovini Srpske pravoslavne crkve i naravno ta imovina i ti predmeti mogu da budu vraćeni teoretski tamo gde su pripadali, onda kada i mesto u kome su se nalazili bude bezbedno obnovljeno, rekonstruisano i tako dalje i tako dalje. Tako da postoji prostor za dogovor. Ali ono što se dešava u poslednje vreme u regionu ima veze i kulturološki i politički. Nekako se prepliću. Eto, u Zagrebu, odnosno u Hrvatskoj, tamošnji nacionalni servis kreće sa snimanjem filma o Ante Gotovini. U Crnoj Gori se prikazuje serija Božićni ustanak. Čini se da negde na taj populistički način se pristupa kulturi i gotovo menjaju nekih istorijskih činjenica ili predstavljanju na neki romantizovan način. Koliko to naprosto ima uticaja i na građane na široke mase? Kako vi komentarišete to? Kako komentarišem? Pa eto, najjednostavnije govoreći uz bitna pojednostavljenja, ajde, za potrebe ovog razgovora, tema je prilično složena. Mogu da kažem da se svako diči onim što misli da zaslužuje da se time diči. Ovako javni servis Hrvatske snima emisiju, odnosno seriju o Anti Gotovini, mi snimamo seriju o Nemanjićima. Tako da svako bira ono čime će da se zakiti. Politika utiče na to u većoj meri. Mi nastojimo da se pozabavimo temama iz nacionalne istorije, iz nacionalne kulture, koje su beočuvak našeg kulturnog identiteta i mislim da ćemo na tom polju postizati uspehe, a kako će kolegi iz susednih zemalja da koriste svoje javne servise, budžetska sredstva svojih građana, imaće prilike da ocene i oni i mi. Mi radimo u najboljoj nameri u skladu sa nekim principima, osnovnim principima kulturne politike na način kako ih doživljavamo. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za razgovor za portal Telegraf. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, bio je Adam Kosavljević, ministar kulture i informisanja. Ostanite uz portal telegraf.rs.